Dobar dan, dobrodošli. Ovo je prva emisija iz novog serijala koji radim svake subote. Zove se Građevinski dnevnik. Ovo je početak svega onoga o čemu sam dugo razmišljao kako ću predstaviti u najboljem svetlu ono sve što ja radim. Znate da sam u proteklih godina dana snimio preko 300 i nešto videa. Znači sada ono što planiram to je da ono što obiđem u roku od 6 ili 7 dana, da to sve uspem da sastavim u jednu formu, plus normalno dodatak svemu će biti najnovije informacije što se tiče nastavka izgradnje onoga svega što ja nisam uspeo da stignem i tako dalje. To će biti jedan sažetak svega onoga, kaže što je već urađeno, tako da ćemo uspeti u ovom jednom, kao kažem, 15-minutnom, 10-minutnom, 20-minutnom, zavisi koliko nam već treba vremena, da napravim jedan dobar, kvalitetan video sa pregršt informacija i tako dalje. Za ovu nedelju, naravno, nisam želeo da se opterećujem nekim snimcima, sljedeće nedelje ćemo naravno imati po danima jedan deo samo slike gde sam bio i onda ću normalno da ispričam sve o tom potezu, gde se nalazilo, kako se radilo i sve ostalo. Tako da, naravno, idemo, ovo je samo jedna emisija od početka, to je prva početna, pa ćemo naravno nadograđivati. Od ponedeljka na mom YouTube kanalu počinje anketa. Anketa će biti prva anketa koji je trenutno najbolji građevinski deo koji vi smatrate, to jest zgrada koja vam se najviše sviđa, da je to neki deo Beograda na vodi, da će to biti Skyline, da će to biti West i tako, stavit ću primjere pa ćemo glasati za najbolji. Naravno, tu ćemo se u jednu trenutku vezati na to da šta je najgore, koji su najgori izvođači, koji je deo najgori urađen, naravno, i da vidimo na osnovu svega toga šta bi moglo da se uradi dalje. Ono što je naravno zaintrigiralo javnost u cijeloj ovoj situaciji, to je put koji sam obišao pre nepunih 8 dana, Beograd-Surčin, to jest Novi Beograd-Surčin i tako dalje. Ja sad imam pregršt nekih informacija koje moram naravno pročitam, jer sam pripremio to sve za vas, tako da ćemo ostati u takvom nekom, što se kaže, položaju da vam prvo pročitam, da vidite šta i kako, a o sljedećem je ubacujem snimke sa terena i imat ćete sve da bi mogli da učestvujete zajedno sa mnom, što se kaže, u ovom celom novom projektu. Inače, za sve one koji ne znaju, ja sam zaštitio ovaj projekat, tako da svako ko se bude drznuo da bilo koji deo bude skinuo, bit će odmah surovo prijavljen i kažem od strane nadležne. Tako da nemojte se igrate, pitajte me da bi vam dozvolio da preuzmete bilo koji deo ovoga, jer na mnogim portalima se pojavljaju moji snimci bez moje dozvole, o tome više nećemo možda polemišemo, nema potrebe. Svima onima koji su na ovom kanalu, hvala vam puno od srca, hvala puno svima koji pratite moj rad i moje delo i kojima se sviđa naravno sve ovo. Očekujem naravno komentare na sve ovo, da li vam se cijela ova priča sviđa, ali u svakom slučaju vraćamo se na temu. Naravno, znate da će početi da se zida nacionalni stadion. Sad mnogo vas je meni pričalo, to je pisalo, šta će nam nacionalni stadion, trebaju nam bolnice, trebaju nam, ne znam šta da vam kažem, takva je odluka, tako da jednostavno to je otprilike taj deo. Ja sam obično, to je znači nastavak puta na auto, nastavak puta koji izlazi na autoput Miloš Veliki, to je E763 kao što znate, na deonici Novi Beograd-Surčin, ona će biti kompletirana za 18 meseci. S tim što, kao što sam ja prikazao snimku, imat će dve trake od Novog Beograda da može se uključi na kompletan autoput i videli ste kuda to ide. To je već bilo u snimku. Znači, ovo podrazumeva blokove 70A, 40, 44, 45, to je sa te strane, naravno, i onda ide ulicom Vinogradskom, Vojvođanska, pa Vinogradska i nastavlja se prema dole. Znači onda se nastavljaju radovi na putu koji će ići prema Zlatiboru, Užicu, Čačku, Ljigu. Tu će biti pregršt nekih informacija koje ću opet morati da vam delim nekom slikom, jer ja ono što ne bude mogao ja da stignem da uradim, naravno pokažem samo sliku kako bi to trebalo da izgleda, pa ćemo normalno pričati o svemu tome. Cena stanova, verovali ili ne, već sada je skočila na ledinama za 20%. Odmah da vam kažem, u blokovima za 15%. Već je skočila cena stanova. Radovi videli ste. Skoro pa nema ništa. Nešto se polako kreće. Već je to skočilo. Ono što je naravno aktualno bilo za ovaj deo,
to je da je u proteklih 7 dana prostorila informacija, naravno koja je bila već najavljena od Vlade Republike Srbije, da će finansirati zamenu stolarije, prozora i tako dalje i tako dalje, radi bolje energetske efikasnosti. Od tog trenutka na gradilištima, ne na gradilištima, nego na u prodaji materijala na stovarištima, je skočila cena svega. Znači, to su neverovatne cene. Recimo, taj neki lim je skočio sa 300 na 700. Imamo podatke, posle ću pročitati. Znači, to su neverovatne stvari šta je sve skočilo. Ne znam zašto se to tako dešava, ali verovatno su prodavci osetili priliku da će tu biti mnogo posla i sada vam ne kaže da su poskupili lepak, da je poskupilo sve što se tiče same fasade, stiropor, mrežice, sve kompletno je poskupilo. Eto, prilike tako, to ide kod nas za neverovati, ali je tako. Naravno, nacionalni stadion, kao što sam rekao, on će da se zida, znači, između, znači, pripada opštini Surčin, kineska kompanija izvodi te radovi isto. Sad ćemo da vidimo samo jednu stvar da vam pokažem. Inače, kineska kompanija, ta je CCCC, China Communication Constructions Company, ona je 2019. godine potpisala ugovor, deonica predstavlja deo puta koridora 11 i ukupna vrednost radova je 70,5 miliona evra. Ok, naravno, to bi bilo to što se tiče svega toga. E sada, ja sam u proteklom periodu obišao, naravno, videli ste zgradu Skyline. Zgrada Skyline će biti jedan od uspeha, kako da kažem, AFI grupe, zato što je u tom delu već čujem da je zakupljeno 80% poslovnog prostora. E sada, ja nisam siguran da li može da se kupi poslovni prostor, mislim da ne može, mislim to sve komercijalno, može čak i može, nemam informaciju, raspitaću se u svakom slučaju. Videli ste kako izgleda park, mnogo polemike je bilo oko parka, da li je park pripada, da li je investitoru ili park pripada. Ne znam kome pripada, pola parka je završeno, pola parka nije. Na to moramo da se vratimo. Naravno, kula će izgledati prelepo, napreduju radovi predivno, kao što ste videli, znači tu zastoja nema na toj ruti, naravno, i tako dalje. Vraćamo se onda na Banjicu, Trošarina, ulica Save Maškovića, fenomenalna priča, kao što ste videli, nigde ne postoji ni jedan deo gde nije razmišljeno o svemu. Malo kvare šahtovi za odvode sa destrane, zašto nisu izdvojeni kao na bulevaru Nikole Tesle, to je jedna velika zamerka, a pritom kompletan taj deo je urađen fenomenalno, zato što su nemate više na putu šaht, nijedan, svi su sa svih strana izvod, znači to je to, počne uklanjanje objekata, kao što ili prva kuća je uklonjena, naravno bit će i na ćošku, ali čovjek treba da rasproda taj, nije još, što se kaže, na planu, za dala mu se neka mogućnost vremena, čovjek može da rasproda to što ima. Četiri trake, naravno, kružni tok, sve što treba. E sada, naravno, mnogo vas koji živi u drugom delu grada, niže, ispod Vojvode Stepe, su, naravno, zabrinuti da se ne stvaraju, naravno, velike gužve, jer onda dolazi do Uskog grla. Usko grlo je ulica prema naselju Stepe Stepanovića. I to će da se radi. Znači, to je zasigurno, jer ja sam u jednom ovom snimku pokazao da ispred same zgrade postoji dovoljno mesta, ali to je neki privremeni parking, da može da se spusti dole i da može da se nastavi dalje tim putem. Prema tome kažu da će to biti rađeno. Kada će to biti urađeno, stvarno nemam tu informaciju. Još uvek, naravno, gledam da saznam i čim saznam, naravno, sve što saznam, ja vas obavestim. E sada, komentari su uvek bili sledeći, kako informacije i tako dalje. Vidite, ja dođem na gradilište, porazgovaram najljubaznije sa ljudima koji rade taj projekat, raspitam se šta je, raspitam se kako je, da bi jednostavno mogao da vam prezentujem ono što oni meni kažu. Znači, nijedna priča moja nije izmišljena. Ja sam to samo preneo šta mi je rečeno. Znači, kako su mi rekli, to je prenešeno i to tako ide. Na svim gradilištima, gde mogu da razgovaram, gde ne mogu, jednostavno nemam informaciju, da pokušam da saznam preko interneta i tako dalje. E sada, internet je, ja ga zovem nužno zlo, zato što 90% informacije na internetu je laž. Ispostavilo se iz onoga svega što radimo ovu godinu dana, da je 90% apsolutna laž. Prva laž je bila Skyline, nema para, raspada se, neće se zida, pa onda počelo zidanje. Pa Prokop, nema para, to je priča, počelo zidanje. Pa Promenada, taj nastavak dole, ako nema para, pa se zida. I tako dalje, i tako. E sada, vraćamo se na Promenadu. Na Promenadi, opet isto kao što sam radio Cara Dušana,
To su definitivno dva gradilišta koja ne zaslužuju nikakav komentar, jer je to rasulo, blago rečeno. E sada, ja sam napravio jedan snimak iz cara Dušana koji će vas toliko razbesneti da jednostavno nemam, ne znam kako ćete reagovati, ali ja sam bio iskreno ponižen sa onim što vidim. Ponižen, u najmanju ruku, stanovnik sam ovog grada, ali je ova katastrofa. Vidjet ćete, da ne govorimo naprijed. Što se tiče same promenade, vidjeli ste da je stigao materijal, naravno zbog kiše se ne radi, to odmah da vam kažem, stigao je materijal koji će biti upotrebljen za zamenu dekinga. Znači, deking će se menjati na šetalištu kompletnom dužinom. Kakav je taj novi, ne znam. On je upakovan u celofan. U svakom slučaju čekamo informaciju da možemo da vidimo kad bude postavljen, da dođemo, da pogledamo, da snimimo i tako dalje. Sve će vam to prezentovati. Znači, 1. septembra je završen za zvanično taj deo. 1. septembra. Danas kad snimam, ovo je 17. april. Znači, računajte, to je 8 mjeseci i dalje to nije završeno. Pritom, kao što sam rekao, najavio, neko mi je najavio to da će biti postavljene neke česme, o česmi nema ništa, da će biti postavljene kante, nema ni od toga ništa. Znači, to su sve stvari. Kante, videli ste, to je bruka i sramota da one stoje na samom šetalištu upakovane da niko neće ih postavi. Znači, e sad na kraju narod je dolazio koji ide na šetalište pa vidi kante, te sa strane i ubacu unutra namjerno džubre, valjda da im pokažu da to treba da se postavi, međutim, niko ne reaguje. Ozbiljna stvar je, zamjerka je lift, lift koji je na samom mostu, gdje piše da može da stane 24 ljudi u istom trenutku. Ja ne znam ko je ono projektovo i ne znam kako je on to zamislio da može da stane 24 ljudi. Ja ću vam snimiti kako to izgleda, vidjet ćete, znači, ne znam, to je nešto što je meni neobjašnjivo. To je opet promenada. Vraćamo se na Novi Beograd, VES 65. Kao što ste vidjeli, zgrada završena, ja sam mislio da ću posjeti sprata, da treba da se zastakne, međutim, to su terase. Samo posljednja tri sprata imaju zvanično terase. Vidjeli ste kompleks Novog Beograda, šta se sve zida, šta sve pravi, to ćemo raditi jedan ozbiljan video na tu temu. Vidjet ćete, ne otkrijem ništa. Ja sam vidio da ljudi kradu ideje i onda ne isplati mi se uopšte da pričam. Ono čemu ću naravno posvetiti u budućnosti pažnju, to je đubre koje nas je zatrpalo. Katastrofa, videli ste, ispod Pančevačkog mosta šta se nalazi. O tome ću raditi isto, jedan veliki serija, da vidimo na temu toga zajedno sa Vinčom, kako to uraditi, kako pomoći, naravno, u svemu tome da vidimo, da svi možemo ponešto da damo. Naravno, ja ću to snimkom da uradim. Ako treba da zasučemo rukave, ja sam prvi spreman, kao što se mnogo vas oglasili od toga, rekao daj čoveče da ovo uradimo i tako dalje i tako dalje. Hvala svima na podršci, naravno. Vraćamo se, naravno, na sve ono što sam radio proteklih dana. Sad ćemo da kratko napravimo rekapitulaciju, što se kaže da bi znali. Evo ovako, radio sam, naravno, to sam rekao Skyline, radio sam Skadarliju. E sad, mnogo je bilo polemika oko Skadarlije. Skadarlija je urađena, kao što vidite, put je napaljen na sredini. E sad, ja ne znam da li će oni to da betoniraju do gore ili će da ostave pa da postave kamen, kao što su sa strane postavljali. Mnogo vas je to zamerilo, zašto mislija Skadarlija treba da bude sva u kamenu i tako dalje i tako dalje. Ne bih da komentarišem to. Ono što je meni ok, to je zašto su napokon zamenili sve vodovodne cevi, svu kanalizaciju, struja je svima urađena. Znači, to je ono što je dobro u Skadarliji. Naravno, sve ostalo ostaje vama. Hram Svetog Save. Kao što znate, kada bude završen kompletno Hram Svetog Save u naredna dva meseca, predsjednik Putin će doći na lično otvaranje. To je najavljeno, normalno, tako da se on očekuje u cijeloj toj priči, kad sve bude kompletno završeno. Jer po završetku Hrama Svetog Save počinju radovi, ozbiljni radovi na uređenju platoa ispred parka i tako da i očekuje se obnavljanje Narodne biblioteke. Što se toga, te sad ovako, park iznad Slavije, znate onaj mali parkić da je završen, to je ok, uređeno, generalno sad ima tu polemika zašto stoji trafika na sred puta, naravno, ne znam, ali to je već za gradske vlasti, to oni moraju da razmišljaju o svemu tome. Zemun, pruga, i to smo radili u proteklih 7 dana, videli ste video iz drona kako to izgleda zemlje, fenomenalan napredak, do kraja godine očekujemo brze pruge, vozove na našim,
E sad ima ljudi, naravno, koji su bolje upoznati s tim da ti vozovi ne mogu da idu 200 na sat ovde, da njihova zvanična brzina će biti od 120 do 160. Ostaje da vidimo, ja ne mogu da komentarišem to, ali dobro, u svakom slučaju ćemo da sačekamo, naravno. E sad, idemo da vidimo cene, da vam pokažem cene što se tiče materijala za fasadu, koliko je sada to skočilo gore, to je neverovatno. Malo pa neko iskoristi to i tako dalje. Sad ćemo da se pozabavimo time. Ostanite na istom mjestu, samo dok ja to pronađem da se zadržavam. Evo, vraćamo se, da vidite ovako. Znači ovako, Ministarstvo energetike objavilo je da će dati posao građanima za zamenu stolarije i termoizolaciju i tako dalje. Neki proizvodi su poskupili od 40 do 80%. Fasadne mreže poskupile su za 40%, lepkovi za 20%. E sada, priča se ide ovako. Sad su kaže skuplji uvoz. Skuplji uvoz nije bio do pre 7 dana, odjedanput je poskupio i uvoz. Znači uvoz je poskupio od dana kad je ministarstvo to reklo, baš taj dan je skočilo i tako dalje, i tako dalje. Ok, naravno, to su priče, rekla je neka gospođa, neću da kažem ime, koja radi na beogradskom sporištu i tako dalje, i tako dalje. Veze to sa životom nema, to su izmišljene, to su priče koje niko ne može da ispriča. Stiropor od 5 cm sa 170 na 230, to su lepkovi skupi za 20%, lim od 15 mm je koštao 420, a sada košta 780 dinara. Znači sve skupa, to je otprilike ta priča gde svako pokušava da napravi svoju priču, naravno, na neku prevaru. Jel, jednostavno kažem, to su izmišljene priče, poskupuje materijalo i sve ostalo. Mislim, vidite o čime se ljudi bave, mi nismo ovde vrane, znači ne može niko da vas laže, da vam izmišlja. Kao što ste vidjeli, završena je Batinička petlja, to je vrlo bitno za ceo taj narod. Oskoro ću raditi jedan dobar video opet sa Batiničkom petljom. Radi se naravno, na tom potezu se radi, kao što vidite, i prelaz, pružni prelaz preko naselja. Znači, to je isto dobro, jer ja kad sam prošli put bio tamo, kad sam slikao, videli ste da mora se spušta rampa, da prođe, naravno, pruga i tako dalje, tako dalje. Tako da očekujemo nastavak i tih radova na naselju Šangaj, tako da mislim da će Batajnica u jednom trenutku sada u skorije vreme biti ozbiljno mesto za život, jer tamo kao da još uvijek nije skup, ali brzina, kad bude došao voz, kad bude došla cela ta priča, naravno, oni mislim voz, govorimo o brzim prugama, i tako da to sve poveže sa intermodularni taj deo, to će biti fenomenalno. Još jedna stvar, vraćamo se na gradilište koje sam obilazio skoro, Višnjica, to je Višnjička Manja. Gore je bilo mnogo polemika oko toga šta zida Energoprojekt, šta zidaju privatnici, šta ne zida Energoprojekt i tako dalje i tako dalje. Ja ne znam, ja sam samo našao tamo da piše Energoprojekt. Nijedan drugi izvođač ne piše. Tabla na kojoj sam ja naišao, na dve table, piše izvođač radova Energoprojekta. E sada, da li je to privatno, da li je to neko kupio, da li samo Energoprojekt izvodi radove za nekoga? Ja stvarno nisam upoznan sa tim. Pročitam ono što je napisano i to jednostavno uzim prezentujem. Kažem, 1200 evra do 1600 plus PDV, videli ste kakva je lokacija i tako dalje i tako dalje. Sad sve to ima opet svoju priču. Zašto je, nema nigde nijednog parka, zašto je rušena taj deo šume i tako dalje i tako dalje. To su sve stvari na koje ja ne mogu da dam odgovor, jer ja se ne bavim tim stvarima, ne s kim da razgovaram na tu temu, a verovatno ne bi ni čuli moje iskreno mišljenje, jer nisam baš toliko utisan da mi neko kaže, znaš zbog čovjek, to je to zbog toga, znate. Mi youtuberi se trenutno nalazimo u takvoj priči da moramo da se snalazimo za svaku informaciju i da biramo reči. Da se ne zamerimo nekome, razumete, jer jednostavno takva je situacija, mnogo ljudi podmeće nogu na sve one stvari na koje ja nikad nisam navikao da radim drugima, to meni drugi rade. Ok, još jedna lokacija koju smo obilazili, Prokop. Prokop, kao što znate, fenomenalan deo. I za sve one koji ne znaju, znači Prokop neće da se zida taj deo, znači govorim Prokop, gore zgrade i ostalo, sve dok ne bude kompletno završeni radovi na proširenju Prokop stanice. I tek posle kad se dobije građevinska dozvola, upotrebna dozvola, izvršna dozvola, kako već ide sa tim dozvolom, tek onda će to krenuti u realizaciju. Ne očekujte ništa pre naredne 2 do 3 godine, jer sve što smo očekivali da bude brzo, to se nije desilo. Ok, ove godine kreće naravno izgradnja Makiškog polja, kao što znate kreće prva linija metroa,
to je najavljeno u naredna 2 do 3 meseca, počne polako izvođenje radova. Ja sam planirao da radim ostružnicu Makiško polje i sve ostalo, da vam prezentujem kako ću to izgledati. Naravno, vidite kako je vreme, ja ne mogu da radim, jednostavno da idem, jer vi sa zemlje nećete vidjeti o čemu se tu radi. Da dignem dron ja ne mogu, zato što je kiša i to je veliki, veliki problem trenutno za ove stvari. A ono što mogu da radim u narednih nekoliko dana, kad bude kiša, to je naravno kao i do sada, da radim sa zemlje, sa kišovranom, da bi vam prezentovao ono što je trenutno urađeno. Imam mnogo stvari koje moram da vam pokažem. Mnogo vas mi je pisalo u komentarima na odvratne stvari koje se javljaju u Beogradu, na odvratne pojave koje jednostavno ja želim da pokažem i da mislim da će neko to u neku trenutku vidjeti i reći čekaj, stani da uradimo to i to, jer to bi generalno bilo najbolje. E sad ono što preostaje, kažem, ja očekujem dolaskom lepog vremena da krenem napokon malo ovde u okolinu Beograda, da krenemo da radimo malo taj deo Srbije. Ako bude novca, onda ćemo krenuti da radimo i šire. Opet kažem, korona, problemi, svi znate, svi smo u istome. E sad, kao što sam već najavio, znači sledeće nedelje, od subote, svake subote u 9 uveče idemo građevinski dnevnik. Građevinski dnevnik, šta je urađeno u proteklih 7 dana. Sa informacijama koje su bitne za tih 7 dana. Naravno, ja ću to oštampati na papiru, imaću već sve spremno, da vam pokažem, da ne bi čitao sa kompjutera, sa telefona itd., nego lepo oštampano da vodimo jedan pravi građevinski dnevnik, na čega sam ja totalno ponosan, zato što smatram da ću prvi biti u svemu ovome, da vam pokažem onaj ko nije pratio pre toga, da ima jednostavno u tih 20 minuta pravu informaciju iz ruke, gde smo, šta smo, sa terena itd. Tako da očekujte neočekivano, naravno, hvala svima još jednom, zapratite, lajkujte, ostanite na istom mestu, kao što vidite, drugačija priča, košulja, jer ipak je ovo dnevnik. Toliko od mene za danas, vidimo se, naravno, sutra radimo normalno standardan video i naravno sledeće subote, ja ću dan ranije najavljivati, idemo građevinski dnevnik i od ponedeljka počinjemo da radimo, da imamo, znači, anketu za tih 7 dana, glasajte naravno za anketu da vidimo i onda ćemo pojačavati sve bolje i bolje da budemo. Hvala vam puno, svako dobro, prijatno da vam želim, prijatno veče, jer se ovo gleda uveče naravno, i vidimo se već sutra. Svako dobro, živi bili, prijatan dan.